Dobar dan, dragi prijatelji. Želim svima vama dobar dan. I vama koji ste robovi, i vama koji ste vlasnici, i vama koji imate 1000 izgovora, i vama koji imate 1000 rešenja, i vama koji ste gubitnici, i vama koji ste pobednici, i vama koji ste rušitelji, i vama koji ste graditelji. Svima vama dobar dan i radite ono što mislite da je najbolje za vas. Uzmite ovaj lep dan ili napravite od njega praznik ili ga sjebite. Ja sam juče čuo jednu neverovatnu priču kada me zvao čovek i kaže: ja sam došao, deki, do jednog zaključka i voleo bih da nekako, da li je to moguće ili nije. Rekao: aj majke ti da čujem taj tvoj zaključak, znači bolesnog čoveka. Kaže: odem na aparate i tačno sam skontao, kad udarim onaj aparat, on oseti po udarcu da sam ja nervozan i da je meni stalo do para i on mi ne da ništa. A kad odem i kad ga lagano udarim, onako kad pomazim one tipke, on mi da. Da li je sad to moguće, da li negde rađeno to istraživanje, a meni se čini da je tako. Mada ne dešava se uvek kada ja njega pomazim da on meni da, ali ja sam ubeđen da je to tako. Ništa, ja sam se išao posle razgovora dole u prirodu, prekrstio sam se 3 puta i pomolio sam se za njegovo zdravlje, znači mentalno, fizičko i sva zdravlja ovog sveta, znači da mu zakucaju na vrata, jer te gluposti koje ja čujem svakoga dana od vas koji ste sigurni da dobijate, da je to zezanje jedno, da se vi kockate i da ste vi svetski prvaci, šampioni. Samo jedno pitanje za ovu omladinu, za ove dečake i to, klinci i klinceze. A čije pare vi to kockate? Ste vi to išli da kopate njivu pa ste zaradili dnevnicu pa ste otišli da prokockate, a? Ili imate svoj biznis neki veliki pa onda iz tog fonda odvajate lovu, idete da kockate. Ili potkradate svoje roditelje, lažete, mažete, pozajmljujete, imate kombinatoriku. Tako, ja vam verujem u potpunosti da vi zaista imate kombinatoriku. S tim što je kombinatorika vaša kako da dotaknete dno, kako da propadnete jednom zauvek i da više ne može da vam pomogne ni mama, ni tata, ni ujak, ni deda, ni njiva koju je deda ostavio, ni stanove koje je tata kupio, ni kredite koje su podigli. Niko više ne može da vam pomogne. A vi sad razmislite i vidite šta ćete sa ovim danom. Ne šta ćete sa životom, šta ćete sa današnjim danom. Ništa, ja vas pozdravljam i evo, čudom se čudim u prirodi dokle dopire ljudska glupost. I uvek, ali uvek se setim one Einsteinove, da su samo 2 stvari beskonačne, jedna je svemir, a druga je ljudska glupost. S tim što kaže on za svemir, nisam baš siguran da je beskonačan. Tako da ništa, eto, uživajte. Evo, ja ću vam ovde sada pokazati prirodu i jednog tu drugara. Da. Koji lepo pase, uživa u životu, baš ga briga, nije otišao da roka aparate, nije otišao da okrisi rulet, ne traži serije velike, male, ne čeka prelaz iz 2 u 1, iz 1 u 2, iz keca u ovo, iz ono u ono, nego pase travu, uživa u životu i baš ga briga, znači, ni nema pojma. Aj, pozdravi nas, evo, pozdravlja nas, da, svojim pozdravljajućim jezikom, da.
I svima vama koje nervira ovo što ja govorim, nemojte da slušate, drugari. Uzmite, odite, slušajte ove narodnjake, slušajte ove turbo folk, slušajte, gledajte ove kurve što se skidaju, ovu promociju, znaš, svega toga. Svega što je ono u dubiozi, u dnu dna, eto to uzmite i gledajte i uživajte u tome i to neka vam budu uzori. A knjige, nemo slučajno da čitate nijednu knjigu. Možda vam pročitali kad ste bili mali, ono, tri praseta i te fore, ali nemojte ništa da čitate, samo gledajte prostituciju, drogu, crne hronike i to. To je put za dubiozu. Ajde, pozdrav veliki i uživajte, jebiga, ne znam šta vam kažem.